Ništa ovo. Juči najjači, najluđi. Kako je ovo? Ko vas će mu pukati? Taj za najjači. Ovi će se slomiti. Evo ga, glavni. Ako će da gledati? Ovo je za čekaj. Sad se upravo Boli ovo. Ajde, Jaki! Bravo. Dobar skok. Pizda! Evo ga. Bravo. Čigra. Nije stopio glavu. Bez ruku,